Ovako izgleda sistem ventilacije u hotelu Zirka u Odesi. Strujenje vazduha se može podešavati, ali ukoliko u potpunosti zaustavite strujanje vazduha, onda ventilator postaje prilično bučan i to iritira. Otvoriti prozor nije moguće, jer je uklonjena ručka za otvaranje prozora. Tako da vam ovaj sistem ventilacije ostaje kao jedini izvor, da kažem, svežeg vazduha. Ono što je najgore je što je postavljen tako da duva direktno na vas dok ležite u krevetu. I to naravno nije dobro.